pozdrav ljudi, merci što ste kliknuli na mom kanalu i sada nam imamo Ice Challenge. Čestitam da si ja budu. Odmah Kaže Ice. led se skoro topi, to jest topi se. Topi se. Znači Bože. Izvolite. Koliko je ledeno. Ajmo, 3, 4, sad. Nema pobjeđivanja. Ha? Nema pobjeđivanja. Što radi? Kuda jedem krastavce. Takav ukus. Baš ovo. Ja sam pojeo. Ja. Da otvori usta. Da otvori usta. Nisi pojeo, da pojedi do kraja. Da digni jezik. Dobro. Idemo u... On, zwei, dir, kommen dir. Hvala ne još. Džabe, vidi ovo, sam pipneš. Ovi su tvrđi. On, zwei. Evo, ovo je moje. Ajde se. Jedem staklo. Moramo izazvati tri osobe kad ovo završimo. Da jedu staklo. Ispadaš na kocke. Staklo. Ne bošte, ovo će poći. Evo, ko će jedna kockasto. Šta kaže loše kamerman, će doći? A gdje? Dok jede. I snimam. A ljudi, ja ću stvarno poslije, vidite